Manifestacija pod nazivom Susreti sela vredna pažnje, a domaćini izvanredni u selu Vlaška. Krovni organizator je Kulturno-prosvetna zajednica Srbije. Naš je zadatak da čuvamo i razvijemo tradiciju, a nema boljeg čuvanja tradicije od sela. Mi smatramo da je u selu jedna posebna društvena vrednost, jedna kulturna vrednost, dakle selo nije samo mesto gde se obavlja poljoprivredni posao, već i mesto gde se čuva tradicija. Kada uporedimo grad i selo, mi vidimo da živimo u vremenu kada je juriš ljudi iz sela u grad. Međutim, sad se taj proces okreće u suprotnom pravcu. Ljudi već sve teže izdržavaju život u gradu i polako se vraćaju u selo. Dakle, mi se radujemo da se ovde okupljaju predstavnici svih sela u Srbiji i da oni pokazuju svoje rezultate na raznim poljima, od poljoprivrede do kulture. Tako da je ova manifestacija jedina u Srbiji koja čuva vrednosti sela. Čovek koji je sve to osmislio sa zadovoljstvom ističe da ovaj skup od 50 sela iz cele Srbije ima za cilj. Da afirmišemo stvaralaštvo u selima Srbije. To je cilj. I mi smo tako, da bude što efikasnije, mi smo podelili sela u pet grupa. Do 1000 stanovnika, do 2000, do 3, do 5 i preko 5000 stanovnika. Tako da imaju svi podjednaku šansu. Ne možemo računati selo koje ima 5-600 stanovnika, ono 5-6000. Tako da mogu svi da dobiju neku nagradu, ne budu pohvaljeni za svoj rad i tako dalje. U isto vreme, nagrađujemo udruženja građana u selima šta su uradili. I pojedince. Pojedinci su glavni pokretači snage svugde pa i u selima. Njima dodeljujemo zlatne medalje koji su radili godinama, stvarali, a ti ljudi koji stvaraju u selu, oni rade besplatno ceo vek. Nikad nisam čuo da je neko radio za platu, zato što je vodio kulturno-umetničko društvo, fudbalski klub i čak je davo iz svog džepa i tako dalje. Treba te ljude postaći na stvaralaštvo, na rad i nagraditi i javno. Kad je nagradiš javno, bit će rezultata. Domaćini kao domaćini, za njih se samo mogu reći hvale. Nije teško biti domaćin dobrim ljudima. Vlaška je danas privilegovana zato što dolaze dobri ljudi iz čitave Srbije, tako da je ovo zadovoljstvo i privilegija, nije ništa teško. Ovo je koji susret što se organizuje? 50. susreti sela Srbije i eto, Vlaški je pripala ta čast da bude domaćin ove jubilarne manifestacije. Nama je zaista veliko zadovoljstvo i nadam se da će se gosti lepo provesti danas. Nagrađeni su oni koji su zaslužili svojim radom i preglaštom. Iz Sjenice dvojica stočara su dobili zlatne medalje. Jedan je Milan Nišević iz sela Stup, a drugi je Reuh Smajović iz sela Draževiće. Evo što kaže domaćin iz Stupa. Ovo znači za dalje podsticaj da nastavim sa svojom porodicom da radimo i da napredujemo i da povećamo stočni fond. Šta reći, pored toga što su organizatori bili na visini zadatka i bilo je sve odlično, priređen je bogat kulturno-zabavni program, gde su mladi iz sela Vlaška igrali kola iz cele Srbije. Imalo se šta i videti.